Radi se o tome da je sin bivšeg gradonačelnika Novog Sada, Bore Novakovića, zvanog Bora Solunac, pod alkoholnim dejstvom, odnosno imao je skoro 2 promila alkohola u sebi, demolirao prostorije Srpske napredne stranke ovde kod nas u Novom Sadu. Mi smo svi to oštro osudili, a pogotovo kažemo osuđujemo iz tog razloga što je to sin funkcionera. Kako da se ponašaju ostala deca, ostala omladina, jer on nije ni tako mali, ima 23 godine. Kažu, izazvale su ga emocije. Reagovao je pod dejstvom emocija. Kako to mislite emocija? Pa svi mi imamo emocije. Šta to znači? Da mi kad smo besni, kad smo ljuti, treba da odemo napolje, da demoliramo grad, da rušimo, da lupamo, da uznemiravamo javnost? Ne, to nije Novi Sad u kojem ja živim, to nije Novi Sad u kojem Novosađani žele da žive.